puta naša donacija ide za dečiju kliniku. Dečija klinika je za nas zaista specijalna ustanova. Posebno, ja sam lično bila u prilici da posvedočim tome tokom korone. Način na koji su ljudi u dečjoj klinici radili i su skupljavali se i uopšte tretirali probleme koje su deca imala. Bili su jedina dečja klinika gde smo mogli da smestimo našu decu koja su obolela od korone. To je zaista iz mog ugla deluje kao jedan herojski poduhvat i oni su zaista herojski to izdržali 2 godine. Nakon ovog perioda, hvala Bogu, nemamo više toliki nalet pacijenata, ali iz naše i zahvalnosti i zaista iz potrebe danas smo da uručimo donaciju koja se broji u ne tako malim finansijskim sredstvima, ali donacija je pre svega namenjena intenzivnoj nezi. Znači, naš deo danas jeste da sredimo i sredili smo intenzivnu negu dečije klinike sa neophodnim krevetima, natkasnama, opremom i svim onim što će učiniti lakši boravak našim najmlađima ovde. Današnja donacija Fondacije Blic je upravo gest poštovanja prema ovoj ustanovi koja je sve vreme korone zbrinjavala najteže obolele male COVID pacijente. To nije samo deklarativna ljubav Srbije i srpskog naroda i kompanije Blic, već jednostavno operativno reagovanje koje je bilo promptno, efikasno. Mi smo dobili, pored drugih stvari koje je država obezbedila, dobili smo izvanrednu opremu za intenzivnu negu i prateći deo opreme za bronhoskopski kabinet koji funkcioniše izvanredno. To je jedna od brendova Mišovića, pored alergologije i pulmologije. Dosta smo dobro opremljeni u dečjoj bolnici, nastavljamo tradicije ove bolnice koja je prvobitno bila koncipirana kao bolnica za tuberkulozna obolenja dece. Nažalost, to odeljenje još uvek postoji. Tuberkuloza nije potpuno eradicirana nigdje u Evropi pa ni kod nas, ali ova bolnica će krenuti drugim putevima, putem prosperiteta i razvoja moderne medicine. Dobro, početak, ali je ovo najsavremeniji bronhoskopski kabinet u Srbiji. I ova dodatna oprema i akcesorije čine da ovaj uređaj bude još lepši i zaista da bude potpuno u funkciji. 40 dece je već zbrinuto. To su one nesrećne situacije kad deca progutaju male materije, zrno graška, pasulj, kad dođe do kritičnih stanja asfiksije i hroničnih problema koje profesor Minić rešava uspešno i naš tim koji će biti obučen sa upravnicom Oliverom Ostojić i doktorkom Vekić napadima da krenemo jednim novom putu moderne pulmologije u Srbiji. Hvala kompaniji Blic na tome, jer je videla da zaista imamo čime do sada da radimo, ali da možemo uvijek da unapredimo naš proces rada. I mnogo hvala. Hvala, kako dobri. Nalazimo se u Dečiji bolnici za plućne bolesti i tuberkulozu, KBC-a dr. Dragiša Mišović, na odeljenju intenzivne nege, gde se leče naši najmlađi i najteži pacijenti oboleli od pulmoloških oboljenja. Ova bolnica je za vreme pandemije, u poslednje 2,5 godine bila jedina COVID bolnica za lečenje pedijatrijskih pacijenata, kroz koju je prošlo 3.500 hospitalizovanih i preko 10.000 ambulantnih pacijenata. Sada, posle kada nam je epidemija prošla, mi radimo u trojnom režimu, da kažem, primamo i COVID i ne COVID pacijente i imamo odvojeno odeljenje za lečenje tuberkuloze kod dece. Trenutno smo na odeljenju intenzivne nege koja je opremljena zahvaljujući Blic fondaciji sa savremenim i najmodernijim krevetima i krevetićima, natkasnama i svim onim potrepštinama koje prate jedno ovakvo odeljenje intenzivne nege sekundarnog tipa. Pored toga smo dobili i strečer za bronhoskopski kabinet, čime smo ga kompletirali potpuno i kada dolazi sad da se rade bronhoskopije, mi sad imamo kompletan kabinet sa modernim bronhoskopom i sa odličnim strečerom koje potpuno zadovoljava kriterijume za obavljanje ove dijagnostičke i terapijske procedure.